Naša gosta ovoga jutra, gospodin Aleksandar Šapić, kandidat Srpske napredne stranke za gradonačelnika Beograda. Gospodin Šapić, dobro jutro, dobrodošli. Evo, vi vaterpolisti, otišli ste na razne strane. Kako doživljavaš to što te napada Dača i Kudinović? Bili ste dobri, igrali ste za istu reprezentaciju, osvajali ste najveće trofeje. On je bio sa Vukom, pa je onda napustio Vuka, pa se sad ponovo uključio. O čemu, i zašto si mu ti meta? Da, ne znam, bio je na jednoj i drugoj... Ne, išao je tamo, da, vamo. Pa... Ne bih sad u to ulazio jer ne znam što se to njegova stvar. Koje su razlozi. A ne znam baš ni tačno zašto ovaj način na koji me već duže vreme ne samo napada, mogu da kažem i vređa. I... Mislim, moram da priznam da sam iznenađen. Mi smo odrasli zajedno. Znamo se dugi niz godina. Igrali smo dugo i u reprezentaciji, u klubu nismo, ali jesmo kao deca u Partizanu. I... Zanimljivo, mislim, on je jedan od retkih, znate kako ono, u toku karijere i sa ljudima s kojima odrastate, uvek imate kao neke nesuglasice, što je normalno. Sa njim nikada nisam imao... Nikakav sukob, nikada, ništa. Zanimljivo, ružna znači, reč, možda ništa. Dvoje, nikada. I kada sam počeo se bavim ovim poslom, mnogo puta me zvao za neke stvarčice koje su mu trebali. A drugovi ništa, šta sad? Ništa spektakular. Pa nismo mi nešto nastavili da se družimo, razvojili su nas život. Ako ti je tražio neku uslugu, ti si mu radio. Da, i gde je ta neka jed u njemu, zašto je on takav prema meni, ja stvarno ne znam. Često puta sam se pitao šta sam ja to uradio, da bi ono, to čak nije ni jed, da ne kažem neku težu reč, pa čak i te 2018. kad sam ja se kandidovao na tim izborima za gradonačelnika, ja nikad ni od koga od mojih kolega nisam tražio da me podrži, nisam. Iako su mnogima uvek pomagao kad god sam mogao, upravo zbog toga što sam kao predsednik, nisam im pomagao da im učim decu da plivaju, nego su dolazili kod mene zbog stvari koje im trebaju, zahvaljujući tome gde se nalazim. Nikad im nisam tražio da me podrže ili da... Zašto? Zato što mislim da sportista koji ne želi da se politički izjašnjava, nema potrebe to da uradi. Ko želi da se izjasni, nek se izjasni sam. Ko ne želi, nije. Nisam tražio da to što se poznajemo ili što smo nešto u životu prošli ili što sam im nešto učinio, da to ima obavezu. Ali Danilo se odlučio 2018. da recimo podrži, ma moje protivnike tada, Srpsku naprednu stranku. Nije se odlučio mene da podrži. I ni tomu nisam zamerio. Čekaj, on je tad bio na strani... Čekaj, čekajte, Srpske napredne stranke. Da, on je podržao 2018. Srpsku naprednu stranku. I ja njemu ni to nisam zamerio. Nisam, bio jedan od javnih ličnosti. Koji su potpisali. Da, i ja mu ni to nisam zamerio. Zašto? Pa Bože moj, imao je neki... Da, stvarno mu nisam zamerio. Njegova stvar. I onda mi je stvarno toliko nejasno zašto sa toliko mržnjom i sa tim govori o meni. Ne mogu da kažem da mi je sve jedno. Čovjek sam od krvi mesa. A šta te je pogodilo? A sve me je pogodilo. Način na koji govori o meni, ne želim da to iznosim, oni koji to prate i verovatno će on to iznositi još do kraja izbora. Zašto se on odlučio da čak i u odnosu na one koji su tamo oko njega, jer ogroman deo opozicije... Ovi paze šta govore. Pa vode računa. Mislim, kako kažem, ako ja ne govorim o određenim ljudima neke stvari, pa onda je valjda logično da i ti malo pripaziš, jer je to elementarno valjda poštovanje, bez obzira na političku različitost. On je neko ko se time tamo izdvaja, nameće. Zašto? To je već njegova stvar. Ja još ovo ću da kažem i neću više na to se vraćam da idemo dalje. Sve što smo prošli zajedno, odrasli smo zajedno, igrali smo zajedno, prošli mnogo lepih momenata zajedno. Ja to zbog ovoga neću da zaboravim, ne želim. Želim da mi on ostane u takvom pamćenju. I što se mene tiče, on će ostati onaj Danilo Kudinović kog sam ja poznavao do pre nekoliko godina ili već... sa svim onim što je nosilo to naše druženje, iskustvo i odrastanje. Da li mogu odnosi sutra da nam budu isti ili slični? Logično je da ne mogu. Tu više neke stvari teško da mogu da se promene. Ali ukoliko bilo ko misli da ću mu odgovoriti slično, ne istom merom, neću, zato što ja želim da u mojoj glavi, u mom sećanju, on ostane onaj kakvog sam ga ja zapamtio. Ali, gospodin Šapić, vratit ću se samo i možda i na prethodne izbore i kada ste se, da kažem, pomakli samo sa ideje da budete predsjednik opštine Novi Beograd. Vaša kampanja jeste bila upravo to da imate ideju, cilj i da ste vrlo bili, uslovno rečeno, politički kulturni, što današnjoj javnoj političkoj sceni nije baš česta situacija. Mada vada neke izjave koje si od naprednjaka govori. Pa evo i to ću reći. Prvo mislim, vi ste mi ovde svedoci, dolazio sam kod vas i
pre nekoliko godina, dolazim i sada i volio bih da mi evo vi kažete da li sam nešto promenio. Ne, upravo sam želela da kažem da ste ostali dosledni. I zašto? Zato što verujem da ukoliko očekujete od društva, ukoliko očekujete od vaših političkih istomišljenika, od ljudi koji se ovim poslom bave, a na kraju kraju oni koji se ne bave, jer mislim da je ipak jedno tolerantnije društvo, bolje društvo je svakako nešto čemu težimo i cilj, tako je, onda morate pođeti od sebe i nekada da pokušate neke stvari u sebi da obuzdate, neke svoje najniže strasti koje svi imamo, nekako da smirite, da nekada neke stvari što manje reagujete. Ne kažem da sam uvek uspevao, ali mislim da sam u najvećem broju slučajeva uspevao i trudio se da svojim primjerom to pokažem. Tako se i danas ponašam, ponašat ću se tako i u kampanji. Trudit ću se da i unutar organizacije koje se sada širim tu vrstu atmosfere i tu vrstu ponašanja. I mislim da dobrim delom u tome uspevam. Mislim da sam, da postoji određeni broj ljudi koji su danas tolerantniji, recimo, unutar naše organizacije nego što su bili možda pre samo par meseci unazad. Ja to nekako doživljavam i kao svoj uspeh, jer mislim da je to dobro za naše društvo. Tako da, neću to menjati zato što mislim da je to ispravno. Bez obzira gde se nalazio, na kojoj poziciji se nalazio, što si na višoj poziciji u društvu, u nekoj izvršnoj vlasti. Mislim da ti je to obaveza i veća odgovornost. Veća odgovornost. Što se tiče tih mojih izjava, pa i to je zanimljivo da se sada u medijima puštaju. Prvo ima ta izjava moja da sam rekao pred beogradske izbore da neću sa Srpskom naprednom strankom praviti vlast na beogradske izbore. I nisam je ni napravio. I jasno sam tada rekao zbog čega. I nisam nikad izgovorio reč nikad neću sa SNS-om, jer je to, kako ga kažem... A dobro, radio si s radikalima otišao. Ali samo sekund, ali ovdje su sad važni su mali detalji koji su... Koji menjaju sliku. Jeste, menjaju suštinu. Tako je. Prvo, nikad nisam izgovorio da neću. Nikad rekao sam da tada neću. I niko nije izgovorio pred te izbore da s nekim neće, jer je svako kalkulisao. Mene jesu pogodile određene izjave, neki pojedinac iz Srpske napredne stranke. Pojedinac. I rekao sam da zbog toga što su se tako ponašali, ja ne mogu sutra da napravim vlast, bez obzira kakva matematika tu bila. I nisam je ni napravio. I znate, Srpska napredna stranka je jedna velika organizacija. I ja kada sam razgovarao sa njima, kada sam razgovarao kod dolaska u nju, ja sam se dogovarao sa predsjednikom Vučićem, sa predsjednikom stranke. Ni predsjednik Vučić, ni ja, jedan od drugom nikada nismo prešli određenu. Da smo znali jedno drugi da kritikujemo, da. Da li on... Čak meni, ja sam mu i tada rekao kada je da nešto u Sopotu, kada je me bio optužio, se rekao, predsjedniče, neko vas laže, ovi vaši saradnici vas lažu, pošto to nije istina. Proverite malo, jer on i ne može da zna. Ali zaista, pa da sam ja kao neki ljude tamo u Sopotu napadao što je notorna laž, mislim, nema veze s istom. Ali nije važno, tako sam mu saopštio, nije mogo to da zna jer nije bio tamo. Ali nikada nismo prešli granicu i normalno da smo mogli u skladu sa tim da razgovaramo. Da li su nam se spojili interes? Jesu, ali ne moj i njegov interes. Spojilo nam se interes društva, interes naroda. Mi smo došli do toga da su naše politike slične. Mi smo došli do toga da možemo nešto da uradimo. Na kraju krajeva, poštovanje koje sam ja dobio od njega, nisam dobio ni od koga naše političke scene. Znate, dati vam priliku da u ime jedne tako velike organizacije snosite možda sutra odgovorno za jednu tako odgovornu poziciju kao što je gradonačelnik Beograda, to znači da imate u nekog poverenje. To znači da cenite, poštujete njegov rad. Bez obzira što je bio formula na drugoj strani. Sada, ti ljudi koji se pozivaju na te neke moje izjave, koji čak ispinuju i izgovaraju neistinu, ima neke izjave... Ne, neki su iz napredne stranke, ti ljudi koji... Sad pričamo o opoziciji. Iz napredne stranke, to je sad druga stvar, to ćemo mi da rešimo unutar naše organizacije, tako se to radi u svakoj normalnoj kući. Pa čak puštaju neke snimke gdje sam ja kao... Jesam, ima jedan snimak za neku mladenovački portal sam radio, gdje sam, baš sam bio ljut tih dana. Onako, neki naprednjaci su izlazili... Svašta su govorili o mojoj porodici, o mom pokojnom ujaku. Iznosili su onako najbrutalnije laži. To se posle sve postavilo da je laž. Nema. Čak i krivične prijave koje su podnošene su odbijene. Znači, ništa od toga se ispostavilo da nije istina. I da li me tad pogodilo? Jeste. Ali i tada nisam ništa rekao više od ovoga. Rekao sam da kada bih prešao preko nekih stvari i određenih izjava nekih ljudi, da bi to značio da sam ja prosto karakterno ništa. I nisam prešao i neću ni preći preko stvari određenih. Da li ih viđam? Viđam ih. I vi na ovoj vašoj televiziji postoje ljudi koji sa vama rade i sa kojima ne možete baš reći da biste stali iza svega onoga. Ali to ne znači da je ovo loša televizija. To ne znači da je ovo loša televizija. To ne znači da svako od vas neće da odradi svoj deo posla. To ne znači da se nećete truditi i vi da budete bolji možda svojim delovanjem. U interesu televizije. Pa u interesu i vašem na kraju krajeva, jer ste deo ove televizije, a u interesu i ljudi koji gledaju tu televiziju, jer na kraju krajeva vi imate odgovornost prema građanima. Sad šta hoću kažem i da tu pokušam da, ono, najvažniju stvar. Gledao sam kod Ivana Ivanovića pre neki dan, gde taj snimak od 3-4 minuta, posvetili su
15 minuta emisije o tome i sad analiziraju kako. Vidite Šapić, sad se on stidi i nekih izjava i tako dalje. Prvo, ne stidim se nijedne svoje izjave. Iza svake stojim. Kad sam pogrešio, kad sam možda odreagovao emotivnije, znao sam ja da odreagovao emotivnije, spremam se da toga stane. Ali je zanimljivo da kada bi se tako odnosili prema onima koje danas podržavaju, a morali bi da potroše 5 emisija da bi njihove izjave izjavljivali. Evo ih svugde po internetu njihove izjave, po novinama. Šta su izjavljivali jedni od drugima? Šta su izjavljivali o tom istom Vučiću? Kako su ga hvalili, kako su sarađivali, kako je nekad bio dobar? Kako nekad im nisu bili dobri ovi koji su im danas dobri? I to se sve danas podvlači pod veliku političku mudrost. Kaže, vidiš kako su umeli da se ujedine. Ti pitaš, pa dobro, ali kako je licemerno ako neko sa jedne strane, koji nije prešao granicu, kaže, pa ujedinili smo se po pitanju politike, po pitanju onoga što želimo da uradimo za naše građane. To je licemerno. A kad se na drugoj strani ujedini neko zarad dolaska na vlast, što je isto legitimno, nemam ništa protiv toga, a kako je to onda politički mudro? Kako je onda to pokazatelj zrelosti? To je jako zanimljivo. Obratite pažnju šta su samo jedni od drugima govorili. Ma to juče šta su radili jedni drugima. I to im niko ne zamera, to je njihovo pravo. Ali odakle vam, kako da, ne znam nikako da se izrazim, odakle im uopšte, kako nemaju srama, da istovremeno onda zameraju drugima stostruko manje stvari, kad sebi ne zameraju sve ono što su govorili, radili, izgovarali, ponašali ste. I dan danas imate svaki dan, dva, da neko jedno drugim od njih gurne klip u točkove, pa videli ste kako su kandidate izabrali, pa ovi ovoga izbacili, ovi nisu znali, ovi ovo na listu, ovi vamo. Pa izjave koje su... sad, ajde da pokušam da završim ovaj deo priče. Nemam problem ni sa čim. Nemam problem ni sa jednom svojim izjavom, nemam problem ni sa jednim čovjekom. Spremam sa svakim suočim ako treba. Smanjio sam čak i odlazak na te opozicione medije. Zašto? Ne zašto se ja njih bojim. A ti si jedini odlaze jedno vreme. Zašto sam smanjio da odlaze? Zašto? Zato što ne mogu ja da idem tamo gde će oni nakon misije, bez obzira što ću ja biti uživo, seći, spinovati. Tu njihovu emisiju gleda 20, 30, 50, 100 hiljada ljudi. Više ih ne gleda u live. Nakon toga oni imaju ozbiljan mehanizam kroz svoje portale, kroz svoje informativne... Kroz ove humorističke emisije, Ivanović, da plasiraju ono što oni žele u skladu sa svojom političkom platformom. A mogu da montiraju kako hoće? Ne samo da montiraju, oni mogu da iseku van konteksta. I da onda od 25 minuta razgovora oni izvuku 3 rečenice i da ispadne da sam samo to imao da kažem, da ništa drugo nisam imao da kažem. Pa onda izvuku, ja sam, baš ne znam kod koga sam bio, mislim da sam bio kod Ćosića tamo u ovoj Euronews intervju. Bio intervju, mislim... Insider, da, izvinjam se, Insider, tako je. Insider televizija, pomešao sam. Gde ja kažem u jednom momentu, referišući se upravo na taj deo opozicije, kažem, ali za njih postoji samo jedna istina, samo mi imamo pravo ovo, samo mi je pravo. Ovi ljudi isekli i kao da ja pričam za sebe. I stavili to da ja kažem, samo ja imam pravo ovo, samo imam pravo. Znate, to su stvari koje oni na najbrutalniji način zloupotrebljavaju. Da kažu, zašto nećeš da nam dođeš? Pa zato neću da dođem. Možda ću i doći, još moram da razmislim, ali nisam baš ni ja ovca koja uslovno rečeno je spremna da dođe na političko klanje ili na medijsko klanje. A ti si jedno vreme jedini iz napredne stranke. Rekao sam zašto sam to radio, zato što sam nekako želeo da pokažem i mojim prijateljima iz napredne stranke i ovim iz opozicijne strane, da je treba da idemo jedni kod drugih, hajmo da razgovaram. Ali kada neko to počne da zloupotrebljava, nemam ja problem da vi ovde mene pitate šta god želite. Ali vi to niste imali problem nikada, niste bili SNS. Ja sam to pomenula i želim to još jedan put da potenciram upravo u ovom delu kada govorimo o kampanji, kada govorimo o političkom predstavljanju svih kandidata koji će biti na listi u narednim izborima. I vi ste bili dobar primer. Kada ste bili opozicija, da li je naš odnos prema vama bio isti ili različit sada i tada? Bio identičan, davali ste im priliku se oglasim, a još jedna stvar šta je zanimljiva. Sve ove stvari koje danas puštaju na svojim portalima, a zašto to nisu puštali pred izbore 2018. kad je meni značilo da se čuje moje mišljenje? Ne, zato što im se to tad nije uklapalo u njihovu političku platformu i u njihovu politiku. Kako sam ja danas postao neko koji je izdao opoziciju kad ste 10 godina govorili da ja nikad nisam deo vas, da ja nisam opozicija, da sam ja lažna opozicija, pa sećate se. Pa su stalno govorili, on neće nikom da se zamera. Vidi ga kako kalkuliše sa naprednom strankom. Pa kako sam sad odjednom postao neko koji je izdao, ako sam tada kalkulisao. Druga stvar, više puta sam rekao da mi nađu jedan moj stav, i nacionalni i lokalni, koji sam ja danas promenio.
Ne postoji ni jedan. Da li se trudimo, se menjamo na bolje? Da. Ali da li postoje stvari koje sam ja danas spreman da uradim ili koje ne želim više da radim? Ne. Ja mislim, i sad ajde da se vratimo na ovo što je najvažnije i najaktuelnije, da ukoliko želite nešto dobro da uradite, naročito u lokalnoj politici, da tu za ostrašćenost nema prostora. Mislim da sam ja to na Novom Beogradu pokazao, sarađivajući sa strankama od levice do ekstremne desnice, bez obzira na naše nacionalne splavove. I hteli po svaku cenu da te smene na Novom Beogradu. Sa Srpskom naprednom strankom je malo falilo 2016. Da napravimo vlast. Iz nekog razloga taj Novobeogradski odbor njihov je meni došao s nekim uslovima koje ja nisam mogao da prihvatim i mi nismo ušli tu vlast. Tad sam napravio vlast sa Srpskom radikalnom strankom i nastavili smo da radimo dobre stvari za Novobeograđane. I na Novobeogradu smo uradili puno dobrih stvari koje želim da sutra uradim. I nikad ružna reč među vama. Nikad i neće od mene niko čuti ni jednu ružnu reč. Ali šta hoću da kažem? Hoću da kažem da i u ovoj kampanji i sutra želimo da otvorimo naša vrata širom svima, želimo da građanima otvorimo naša vrata, vrata sutra gradske uprave, da zajedničkim snagama probamo nešto da uradimo, da probamo da ih čujemo. Nećemo moći svaki put neke stvari da sprovedemo, ali ćemo ih saslušati, vidjet ćemo gde su njihovi problemi. Nekada ćemo im ukazati na neke stvari koje možda i oni ne vide, zato što gledaju iz nekog svog ugla koji je takav, ajde da kažemo, na neki način subjektivan. Ali mislim da taj pristup u lokalnoj politici u kojem želite da smanjite političku ostrašćenost, u kojem možda na nacionalnom nivou ima prostor za ostrašćenost, na lokalnom nivou nema. Mi moramo da budemo predstavnici svih naših građana. Beograd je kuća i vaša, i moja, i nekog opozicionara, i pripadnika vlasti, i moramo prema njoj da se odnosimo domaćinski. Zamerali su mi na Novom Beogradu, kažu, vodi Novi Beograd kao da je njegov. Pa da, ali kada se ponašate kao da je vaše, to znači da to čuvate domaćinski, da unapređujete, da se trudite da ga ostavite nekom i posle vas. Vašu kuću, vaš stan, sutra treba da ostane vašem detetu, pa nećete valjda da ga uništite. Normalno da ćete voditi računa. I zato ću se ja truditi da u ovoj kampanji ne idem sa bombastičnim izjavom. Ja nisam bio nikada neko koga su karakterisale bombastični izjave. Ja sam se uvijek trudio da uradim neke stvari koje posle toga na koje mogu da se naslonim i s čime mogu da se pohvalim. Nikad nisi ni od Đilasa davao izjave jer si radio u gradskoj upravi. Pa i dobro, ja sam tad bio tehničko lice koji je izuzetno ponosan kao pomoćnik gradonačelnika, a ljudi ne prave razliku između zamenika i pomoćnika, zamenik je politička funkcija. Šta je bila tvoja... Ja sam recimo tad u gradskoj upravi radio na poboljšanju parkova, zelenih površina, teretane na otvorenom sam ja uveo. One nisu postojale pre 12-13 godina, tad su uvedene prve teretane. I neka iskustva si primjena na Novom Beogradu koja si radio... Naravno, komunicirao sam tada sa gradskim opštinama. Ako se sećate, tada sam zatvarao kockarnice i kladionice gde niko nije smeo da priđe ni kockarnice. To su opasni ljudi. Koji su bili na 150 metara, posle se promenio zakon 250 metara u odnosu na školi. Ja sam ulazio tada u objekte koje su oduzete od kriminalaca, one privremeno oduzete imovine. Niko nije smeo da ulazi u određene kuće, zašto tu smo pravili vrtiće, oduzeti imovine. I tako, tim stvarima sam se ja bavio i srećan sam i ponosan sam na sve to što sam radio. Ali šta hoću da vam kažem? Mi želimo da se ponašamo domaćinski. Ne mogu da obećavam bit će ovo, bit će ono, zato što, kako vam kažem, čovjek koji nema odgovornost, to je kao i vašem detetu. Evo, imamo decu i vi i ja, pa ne možeš da kažeš sve ću da ti kupim što on poželi. Ili da mu obećaš da će sve da bude. Ne može, neke stvari ne mogu. Čak i deca ne veruju. Pa čak i deca ne veruju, ali ni to dete. Ne možeš da ugroziš njegovu budućnost. Ne možeš da ugroziš njegovo odrastanje. Samo zato što ćeš mu možda udovoljiti tog meseca ili tog dana. E tako ne možete se ponašati ni prema Beograđanima. Morate da budete fair, morate da budete iskreni, moraju da im pokažete da imate plan, da pored toga što ćete njima da život učinite boljim, kvalitetnijim, da ćete isto tako brinuti o budućnosti tog vašeg grada i za njihovu decu. I tako ću se ponašati. Javne finansije u Beogradu su danas stabilne. One su od 2014. do 2018. zaista na jednom nivou na kojem nikad nisu bili. Danas Beograd ima budžet duplo veći nego pre 7-8 godina. Danas Beograd ima dugovanje 5 puta manje. I 1.200.000 imalo recimo 2013. Danas ima 200 nešto miliona. A budžet je duplo veći. Jer vi shvatate koliko su do danas sigurnije i bolje finansije. I ja otvoreno kažem da sutra, ukoliko ja sednem tamo i dobijem poverenje građana, ću dočekati Beograd u mnogo boljim uslovima i okolnostima nego što je dočekao Siniša Mali, recimo. Ali zahvaljujući politici Siniše Malog... Šta bi radio brže? Nešto, svaki gradonačelnik obeležio Beograd od Branka Pešića. I ja ću ga obeležiti na moj način, u skladu sa mojim karakterom, sa mojim karakteristikama,
sa mojim poslovnim... Od kapitalnih objekata, šta bi završio? Od kapitalnih stvari bih završio sve što je započeto i započeli bi neke nove stvari. Znači, imamo... Projekat Beograda 2020-2030, vi biste nastavili to što je započeto i što je isplanirano. Sve stvari koje su tamo navedene su odlične. Nema ni jedna stvar koja je loša. Samo nije lako to ni nastaviti, nije lako to ni završiti. Pa nije lako završiti zaobilaznicu oko Beograda. Nije lako završiti metro i BG voz. Pa nije lako završiti metro i BG voz. Nije lako izraditi sedam mostova. Nije lako završiti kanalizaciju koja je u Beogradu ozbiljan problem i otpadne vode. To nisu lake stvari. Nije lako da za nekoliko godina bude ekološki sav prevoz javni u Beogradu. Nije lako unaprediti javni prevoz. Mi tu imamo ozbiljan problem. Beograd mora da podigne javni prevoz, ali beograđani... Mislim, gradska uprava svake godine, evo recimo to Beograđani ne znaju, preko 100 miliona eura mi subvencionišemo javni prevoz. Naprimjer, Novi Sad taj problem nema, jer tamo ljudi plaćaju svoje karte. Nažalost, u Beogradu plaćaju. O realnim, ekonomskim. Tako i. Mislim da u Beogradu nije ni skupa karta, ali da bi došli do toga da svi Beograđani plaćaju, ajmo još da podignemo kvalitet javnog prevoza. Ajmo da rasteretimo gužvu saobraćaju. Gužvu saobraćaju ćemo rasteretiti time što ćemo napraviti tunel, recimo, od ekonomskog fakulteta do Dečanske ulice. Metro, pa jedan tunel, pa promeniti most, pa proširiti bulevare. Tako ćemo mi rasteretiti saobraćaj, tako ćemo podići kvalitet autobusa, tramvaja, da one žute trake koje na Novom Beogradu postoje ne može svugde. Slušao sam ovde, mislim da su ovi iz žute patke govorili o tome. Kaže, napravit ćemo žutu traku svugde u gradu. Pa ali gde ćeš na Vračaru? Pa ne, ali gde ćeš da je staviš na Vračaru? Znači, nije tu stoj... Pa ja bih voleo da imamo prostor kao na Novom Beogradu. Nemamo ga. Znači, moramo da nađemo neka druga rešenja. Ali, da bi podigli kvalitet javnog prevoza i Beograđan, i tu moramo budemo fair prema njima. Ja danas kažem Beograđanu u kampanji, mi ćemo da podignemo javni prevoz i kvalitet javnog prevoza i poboljšat ćemo gužve, da i bude manje gužve stavljaju, ali moramo da platimo tu kartu, jer je nemoguće da očekujemo da idemo napred. Jer tih 100 nešto miliona eura koje se daju, tu oduzimamo direktno od vrtića, od škola, od neke kanalizacije, od pozorišta, od sportskih terena, od subvencija nekim socijalnim kategorijama. Znači, to su sve stvari koje se lišavate zato što možda neko... A znate, veliki deo Beograđana je odgovoran i plaća svoju kartu. I to onda nije fer ni prema onim ljudima koji plaćaju, recimo, kartu prevozu i tako dalje. Ima puno stvari... Da se nastavi saradnja sa Bus Plusom, oko toga je bilo. To moramo da vidimo. Ja ne mogu da pričam o sistemu koji ne poznajem. Ja zaista ne mogu da pričam o sistemu koji je uveden još dok sam ja takođe bio deo gradske vlasti, ali niti me ko pitao, niti sam se time bavio. Moramo da vidimo na koji način taj sistem funkcionira. Ono što je najvažnije, da mi prema Beograđanima podignemo nivo javnog prevoza usluge. Siguran sam da ukoliko uspemo da podignemo kvalitet usluge, da javni prevoz bude bolji, čistiji, sređeniji, da gužva u saobraćaju bude manja, da će onda i ljudi drugačije se postaviti. Ono što bih ja hteo da sada ovde da kažem, a mislim da je jedna, i tome ću mnogo da posvetim pažnju, a to je taj čistiji Beograd. Znate, naš grad se zove Beograd, Beograd. I možda mi ne možemo u roku od, ne znam, par godina da infrastrukturno postanemo New York, Pariz ili London. Možda ne može. Verujem da u nekoj dužoj budućnosti možemo. Ali da budemo za par godina najčistiji grad u Evropi, ja mislim da to možemo. I možda će sad ovo zvučati možda rogobatno, ali želim sebi da postavim cilj. Da u roku od par godina Beograd bude najčistiji grad u Evropi. A to ne možemo da uradimo samo mi sa komunalnim službama. Želim da podignemo svest Beograđana. Želim da kada oni vide koliko mi energije ulažemo, truda i koliko pojačavamo tu komunalnu infrastrukturu za čišćenje grada, za uređenje grada, za sređivanje nekih delova koji nisu bili sređeni. Da se onda podigne svest iz svakog našeg građana, da imamo posebne akcije, da imamo da dajemo posebne nagrade, da jednostavno za par godina zaista možemo kažemo da mi živimo ne samo u najlepšem gradu u Evropi, jer za nas jeste najlepši, nego i najčistiji. Ali gospodine Šapić, samo ja se izvinjam Mariću, vi sada govorite zapravo o jednoj vrlo važnoj stvari da ne može sve ni država, ni gradska, lokalna samouprava da uradi. Važna je edukacija i važno je to da osvestimo... Šta su radili sa kontejnerima, kad je trebalo razvojiti flaše? E vidite, važna je edukacija. Mi moramo da krenemo od škola. Od vrtića. E sad, zašto? Šta su sad važni školi vrtići? Vi imate ljude koji rade s tom decom, vaspitačice, koje rade za decu. To su kuvarice, to su spremačice, to su učiteljice, to su nastavnice. To je ogroman broj ljudi koji po meni, bez obzira na njihove plate koje su sve veće i veće i treba da budu mnogo veće, po meni ne zaslužuju i nemaju status u društvu koji moraju da imaju. I tome ću posebno da obratim pažnju.
Moja majka je prosvetna radnica i znam dosta ljudi iz te branše. Sad sam obišao sve škole i sve vrtiće, razgovarao s tim ljudima, od tetkica, spremačica, preko vaspitačica. To je najlepši posao na svetu, ali i najteži posao na svetu. One su stub budućnosti. One su ključ našeg društva. Sve ću učiniti da vratim dostojanstvo tim ljudima, tim ženama pre svega, jer u najvećem broju rade žene. Ima i vaspitače. Ima i vaspitače, ali u najvećem broju. Rekao sam u najvećem broju. Nisam hteo da, naravno, ni na jedan način. Mislim da je to jako važno. Pokušat ćemo ne samo da im podignemo plate koliko god bude mogli, ali da im obezbedimo jedan bolji status u društvu, raznorazne beneficije, da obezbedimo da se zaista ponosimo tim ljudima, jer su oni ključ naše budućnosti. Oni su ti koji imaju najveći kontakt s našim decom. I oni zaslužuju daleko veće poštovanje nego što imaju u našem društvu. Verujte, mnogo ću energiju to da uložim, ne samo što dolazim iz porodice gde je otac defektolog, majka prosvetni radi, nego zato... To menja sliku društva. To menja sliku društva i to je na kraju krajeva nešto što ukoliko u tome uspemo, tada naša država i tad naš grad, tad možemo da računamo budućnost. E, ako njima pomognemo, ako njima učinimo da se osjećaju bolje i dostojanstvenije, ako bude bilo na ponos da kažete da ste vaspitačica, ako ne budete morali da dozvoljavate da se ponižavate negde tamo i kod nekih roditelja ili kod nekih već ne znam kakvih ljudi, nego da budete dostojanstveni, da kada kažete da radite u prosveti, da ste prosvetni radnik, ne morate samo da se vrati autoritet. Da se vrati autoritet tim ljudima. Da se vrati autoritet i ovim. Ja sam razgovarao sa spremačicama u školama. Dece, šta su... Ali škola ne bi bila tako kako jeste da one čistačice spremačice, kad se završe nastava, da ne ostaju po par sati nakon toga da spreme to sutra za našu decu. Da kuvarice koje spremaju u vrtićima ne spremaju. Znate koja je to odgovornost da spremite hranu za decu? To je ogromna odgovornost. Ja mislim da tim ljudima moramo da vratimo dostojanstvo. Sve ću učiniti sutra koliko budem gradonačelnik da im vratimo dostojanstvo, da ih pomognemo ekonomski, da im vratimo što bolju poziciju u društvu i da jednostavno počnemo prema ključnim kategorijama društva, bez koji to vam je ono učitelj, lekar, vojnik, sveštenik. To su ljudi kojima moramo da vratimo tim institucijama, moramo da vratimo poverenje, poštovanje, zato što bez jakih tih, sad sam nabrojao ovih par stuba društva, nema ni jakog društva, nema ni zdravog društva, nema ni sutra dobro i lepo vaspitane dece i nema budućnosti. Mi smo mnogo puta do sada govorili o tome da deca i omladina jesu naša budućnost i da kroz njih u ovom trenutku menjamo sliku ne samo Beograda nego i Srbije za narednih 10, 20, 30 godina. Tako je. I edukacija je u suštini mnogo važna u ovom trenutku i za roditelje, i za decu, i za vaspitače. Dakle, to je nešto čime biste se bavili na nivou raznih akcija posticaja, ali opet podsjećam, i to je možda jako važno, nije sve ni do samog gradonačelnika, ali mi moramo da pokažemo da bi onda očekivalo građana. Sačekat ćemo još koji dan. Evo, predsjednik, mnogo sam zadovoljan i srećan. Nema veze da li će na kraju se naći novac. Što postoji šansa. Da bude besplatan vrtić. Ali u celoj Srbiji. I on je rekao ključnu stvar. Znate koliko postoji siromašnih porodica koji ne mogu ni taj deo koji treba da plate? Mi time uključujemo u sistem obrazovanja. On posle sigurno nastavlja da ide u školu. Deca iz romskih porodica i tako dalje. Velika je stvar. Nije tu malo novca i to je ta odgovornost. Evo, on 16 puta broji računa zato što je odgovornost, pa ne može zbog jedne odluke tek tako da se... Koja je jedna u moru ostalih potrebnih. Jeste, ali sam izuzetno srećan što smo došli od toga da razmišljate. Ja sam s njim razgovarao, nije bio siguran, bio je svestan svega toga i drago mi je, evo vidjet ćemo sljedećih par dana, ukoliko se donese ta odluka, znate šta će to da znači za sve roditelje u Srbiji, ne samo u Beogradu, da ćete imati potpuno besplatne vrtiće. A naš zadatak će da bude da podižemo kvalitet tih vrtića, da podižemo kvalitet usluga i infrastrukturno u prostoru kojem se bave i time što ćemo vraćati poštovanje ovim ljudima koji rade sa njima. To su stvari koje ne deluju sad bombastično, o čemu ja pričam, ali su jako važne, to su ključne stvari za budućnost jednog društva, jednog grada. Mi ćemo, juče sam o tome pričao, recimo ideja mi je da mladim ljudima, prvo vraćaju se mladi ljudi u Srbiju, vraćaju se visoko obrazovani ljudi u Srbiju. Jer ovde se sad više ne radi samo o radnom mestu. Ovde se radi o otvaranju kvaliteta radnog mesta. Mi sve više otvaramo kvalitetna nova radna mesta. Ne samo radna mesta koja su bili, čak smo tu u deficitu, ne znam, zavarivači. To nam je problem jer ti nam ljudi odoše, vozači autobusa, imamo ozbiljan problem. Moramo da im dignemo plate. Jer ne možemo drugačije ga zadržimo. On ode da radi tamo. Ali što sam htio da kažem? Razmišljam da u okviru sutra gradske uprave da uzmemo, recimo, absolvente, svršene tek studente, ne znam, ekonomskog fakulteta, saobraćajnog fakulteta,
pravnog fakulteta, da pokušamo da ih uključimo koji žele da se bave, recimo, gradskom upravom, da im damo, ideja mi je, recimo, da studenti saobraćajne fakultete, tako je, da se voze kroz grad i da uočavaju možda neke saobraćajne stvari koje mogu da poboljšu. Vi imate negdje da ćete da rešite gužvu, samo što će se promeniti saobraćajni znak, što ćemo napraviti, recimo, krug jednosmernih ulica negdje. Ali oni mogu da primete nešto što mi ne možemo. Vi imate u Sloveniji fakultet za državnu upravu. Tamo se mladi ljudi školuju da kad sutra, oni se ne bave politikom, on se bavi državnom upravom, on je profesionalac. Učeni se menjaju, ali to je ta država koja se... Ajmo da damo priliku mladim ljudima koji žele da doprinesu svom gradu, opštini, da odmah nakon fakulteta mogu da tu negde počinju sebe da bruse i da stiču neke iskustva. Recimo, to mi je ideja. Pokušat ćemo na različite načine, različitim subvencijama, stipendijama, da vratimo te ljude ovde. Da ih zadržimo, da kad završe fakultet i počnu da rade, da zaista ovde i ostanu. Ne zato što je tamo negde loše. Mi treba da pokušamo da i one koji odu u inostranstvo, da zadržimo kontakt s njima. Vratit će se jednog dana. Ili se neće vratiti, ali će ostati neko našu inostranstvu koji će raditi za interes svoje zemlje, koji će nam pomoći da nam dođe neki investitor, koji će dijasporu da uključi malo više. Znači, ukoliko vi postavite stvari domaćinski, ukoliko postavite stvari da niste ostrašćeni, ukoliko postavite stvari da ste tu predstavnici svih građana, ukoliko postavite stvari da ne dižete zidove među nama, ukoliko postavite stvari da želite zajedno i sa građanima i sa svojim političkim istomišljenicima i sa neistomišljenicima da neke stvari sprovodite, sutra sam spreman prvo da razgovaram sa svima oko formiranja buduće gradske vlasti. Verujte. Drugo, i sa onima s kojima ne formiramo vlast. Spreman sam da preuzmem dobre njihove stvari, da zajedno sprovedemo neke stvari. Pa gde piše, zato što se s nekim ne slažemo oko pet stvari, da šesta stvar nije istinita i dobra. Spreman sam sutra, čuo sam mnoge predloge, dobre, stalno im zaboravim, sad su moramo, koalicija moramo. I oni kažu, želimo da očistimo... To su ne dajmo Beograd. Ne dajmo Beograd, meni je žuta patka stalno u glavi. Jer znači, oni su za koalicije moramo. Moramo. Dobre. Znači, njih sam čuo dobre predloge. Evo, dajte nam, ajmo zajedno da pokušamo to sprovedemo. Ok, ako vi budete vlast, mi ćemo da vam pomognemo. Ako mi budemo vlast bez vas, dobrodošli ste da pokušamo. Ako nam je interes Beograd, ako to nije samo jedna floskula i demagoška priča. Mm-hmm. Ja mislim da sam ja na Novom Beogradu, ne samo na Novom Beogradu, mislim u čitavom gradu, pokazao da sam bio spreman da glasam i za stvari koje nemaju veze sa mnom. Ja sam glasao za preko 30% odluka u Skupštini grada Beograda koji nisam bio deo gradske vlasti, zato što mislim da je to dobro. Zato što bi i sam to uradio da vodim Beograd. Pa ne mogu da budem toliko licemeran i da opstruišem nešto samo zato što ja nisam u prilici da ga sprovedem, a znam da će zbog toga da ispaštaju mislim, moji Beograđani, moje komšije, moji prijatelji. Ideš ulicom od kako si kandidat za gradonačelnik, šta ti ljudi... A još nisam naučio da leti, Marić. Da, a moram šta ti kažu? Nemam ja nikad zaista na ulici nisam imao problem sa ljudima. Ja se šetam gore gde živim na Bežanjskoj kosi skoro svako veče. Ljudi mogu da me sretnu. Znate, ali pitaj, žave se. Šta ljudi uvek, naravno da je uvek ljudi imaju neke te svoje probleme na koje želite im pomognete. I to je nepravda i pravosuđe. I to je jedna stvar koju želim da pokušam da uredim. Jedno je što ću uspeti da rešim problem tako što će do mene neko doći. Ali u gradu od 1,5 miliona ljudi, koliko ljudi može do mene da dođe? Tačno da sam svaki dan da idem među njih. Mislim da jedan odgovoran čovek i sposoban čovek pokušava da nađe sistemska rešenja. U sistemskom rešenju da ostvari interese ljudi i određenih ciljnih grupa. Na Novom Beogradu mislim da sam uspeo to da uradim i da nije bilo obavezno da morate mene da sretnete, da biste došli do neke informacije ili da bi vam neka stvar bila urađena. Pokušat ću to da uradim na teritoriji grada, a onda, pored toga, naravno, da ću se truditi dodatno da čujem ljude. Normalno da kada čujem neku informaciju iz prve ruke, normalno da ću se truditi da budem među ljudima. Ali sistemska rešenja, znate, vi i unutar jedne ili ovoj televiziji gde ne znam koliko imate zaposlenih, pa ne možete pojedinačno da rešite svaki problem. Morate pokušati napraviti sistem koji će rešavati ili koji će biti najmanje loš. Znači da biste vi formirali svoj tim ljudi od poverenja i na koga biste mogli da se oslonite, upravo ali da to funkcioniše. Da ti. Ne samo od poverenja, gradska uprava je veliki sistem. Beograd. Gradska uprava čini... Preko 100 ljudi u onom prvom prstenu ima ogromnu odgovornost. To su članovi veća, to su gradski sekretari, to su direktori javnih preduzeća, to su zamenici direktora. Znate koliko je to ljudi? Bez svakog od njih gradski mehanizam ne može da funkcioniše. Važno nam je da svi oni rade u zajedničkom sistemu, da svi budemo na usluzi građanima.
Neće to biti savršeno. Zato sam i rekao na jedan telefon. Da pokušamo da napravimo jedan kanal komunikacije. Jer ako pustimo da svako komunicira na način na koji on želi, teško ćemo prvo da imamo uvid u kvalitet usluge koje pružamo i onoga što radimo, a onda sa druge strane neće ni ljudi moći adekvatnu informaciju i pomoć da dobiju. Znači, pokušat ću da uključim što veći broj ljudi, ali da ne bežimo od odgovornosti. Moje ime će biti na listiću. Biće ime naziva liste predsjednika Vučića i liste koja se zove Zajedno možemo sve. I ispod toga će se videti samo moj ime. Neće se videti ime ni direktora preduzeća, ni članova veća, ni ostalih ljudi na listi. A ti odgovaraš za sve. Spreman sam da preuzmem tu odgovornost. Potpuno odgovornost i za ono što budu radili neki ljudi unutar našeg sistema. E zato moram da unutar sistema malo sredim stvari. Da se mi unutar sistema bolje organizujemo. Jer ne mogu ja da preuzmem odgovornost ako nisam doveo sistem do jednog visokog nivoa funkcionisanja za ono što se radi. E, mislim da će to biti najvažnije stvari na početku mandata. Neće niko umjesto tebe odlučivati nešto u Brodu, a da ti odgovaraš. Nego... A neće. A neće. Kako će biti organizam? Eto tako kako sam sada rekao. Pokušat ću sa svim ljudima da se savjetujem. Sa svim ljudima, mnogo ljudi u gradskoj upravi ima ogromno iskustvo. Vode javna preduzeća, vode sekretarije. Uspešno ih vode. Ti nećeš to menjati. Trudit ću se. Nešto ću menjati, nešto neću menjati. Pogledat ćeš koja su uspešna. Svako ko je dobro radi. Ne, ma ne interesujem. Ja prvo najveći broj ljudi tih ne poznajem. Znači ja ne mogu da se rukovodim time da li on dobar s ovim ili se, mene to ne interesuje. Mene zanima njegova referentna radna vrednost i šta je ono što on može da uradi. Šta je ono što je radio, ukoliko je dobar, meni je u interesu da on tu ostane. Možda neki neće želiti ostanu, pa ću ja tražiti da ostanu. Zašto? Pa zato što je to u interesu Beograđana. Ali šta hoću kažem? Sva njihova znanja, iskustvo i ljudi unutar gradske uprave i van gradske uprave ću želiti da čujem, da saslušam, da se posavetujem. Konačnu odluku moram ja da donesem. Zašto? Pa zato što je odgovornost moja. I neću bežati ni od dobrih, ni od loših stvari. Samo lud čovek i budala ne želi da se posavetuje i sasluša. Ali kada donosite odluku, ona mora da bude vaša, jer svaki drugi način nije dobar i onda posle ostavljate prostor da sami stvarate alibi. Pa nisam ja, rekao mi ovaj... Imate li sada, nakon svega toga kada govorite, imate li strah od te odgovornosti? Znate šta, ja sam... Prvo naučio da živim sa tim pritiskom i sa tom odgovornošću, jer u sportu uvek morate da preuzmete odgovornost. I bio sam čovjek koji, čak su mi zamerali da sam retko kad teo da dodam, nego sam je tražio ovaj, kod mene da bude zato lopta. Su te i napadali. Da bude lopta, ovaj, zato što sam se nekako tada najsigurnije Čekaj, osjećao. Si... I čak sam bio spreman da i kada i ja... Pucao si i kad si pogađao i kad nisi. Sada, nemoj da mi beži mi misao sada. Pustim, ovo je važnije nego što sam ja pucao i što sam pogađao. Znači, zašto ovo kažem? Zato što nekada kada ste spremni da preuzmete odgovornost, onda ste spremni da preuzmete odgovornost i za dobro i za loše. To vas čini da napredujete, da idete napred. I ne bojim se, a da li sam svestan da neće biti lako, neće biti lako. Da li očekujem pomoć od svih ljudi dobre volje, ljudi koji imaju i kvaliteta i stručnosti i iskustva? Da, očekujem. I da li želim da zajedničkim snagama mnogo uradimo? Da. Ali sam spreman da podnesem odgovornost i spreman sam na kraju krajeva i na kraju mandata i na sred mandata da u svakom momentu imamo to prolazno vreme da izlazim pred građane i da u bilo kom momentu, ukoliko neke stvari ne budu bile dobre, pa ja ću prvi da se sklonim. Pa nisam ja važniji od bilo koga drugog. Ne postoji ni jedna funkcija koja je vrednija i važnija od uspeha vašeg grada, države ili bilo čega. Mislim da sam to ja kroz moj negde život pokazao i ukoliko ne budem uspeo u ovome o čemu govorim, da unutar gradske uprave napravim jednu dobru, zdravu atmosferu. Ne možemo mi se takmičimo. Ne sada, i ranije sam čuo. Kaže, ovaj iz ovog preduzeća ne voli ovoga, pa neće da mu... Ovo neći čoveka. To ne postoji. Postoje vegata. Pa mi smo svi tu ispred građana Beograda. Čiji smo mi? Pa mi smo beogradska vlast. Mi smo tu za građane. Mi smo tu svi da radimo za njih. Naša je obaveza. Koliko ne možemo naše animozitete, nesuglasice da rešimo, to znači nismo dorasli tome. Ko ne bude bio u stanju da se tako ponaša, evo ja sad kažem, neće biti unutra. Neće biti unutra sigurno. A ko bude bio dovoljno dorastao i dovoljno svestan i odgovoran važnosti posla koji obavlja i da smo tu da učinimo dobre stvari za naše Beograđane, bit će tu bez obzira što ja njemu lično privatno mislio da li je Zvezdaš Partizanovac ili da se privatno družimo. To je moj zadatak, to je moja obaveza. Ukoliko u tome budem uspeo, to će onda da se, ja mislim, reflektuje i na jednu efikasniju, bolju, uspešniju gradsku vlast, da pokušamo da budemo još bolji, da Beograd sutra onome ko dođe iza mene, iza nas, ostavimo još u boljem stanju nego što smo ga dočekali, a objektivno gledano smo ga dočekali zaista u dobrom stanju i sa javnim finansijama, i sa infrastrukturom, i sa započetim stvarima,
i sa jednim entuzijazmom. Vi znate da po istraživanjima 10% više ljudi nego što glasa za Srpsku naprednu stranku misli da Beograd ide u dobrom pravcu i misli da je razvoj Beograda dobar. A zašto oni kažu da je Beograd izgubljen, da će biti kao što je Orban izgubio Budimpeštu, Erdogan, Istanbul. To je pravo, to je politika. Oni slave unapred. Nema veze, to je politika. Jer kaže da je Beograd najslabija karika, a vidimo da se Beograd najviše gradi. Beograd se najviše razvija. Da li je Beograd, što se tiče politički, objektivno, organizaciji koju predstavljam, slabiji nešto nego u Srbiji? Tačno je. Koji je razlog tome, analizirat ćemo i to i zašto u Beogradu, pored svega što se uradilo, možda politički nije uspelo da se adekvatno... Da se to i predstavi na pravi način. Tako je, o tome treba da razgovarim i to je možda jedan od tih razloga, upravo to uključivanje građana, da ih čujemo, da im damo mogućnost da utiču na neke stvari, da im damo mogućnost da u toku mandata mogu da nešto promene, da nešto usmere. Radit ćemo upravo na tome. Ali je činjenica da se u Beogradu uradilo mnogo, činjenica je da Beograđani koji ne podržavaju našu stranku smatraju da se u Beogradu dobro radi, da Beograd ide u dobrom pravcu i moj zadatak je da nakon mog mandata taj broj ljudi bude još veći, bez obzira da će za nas glasati ili ne. Na kraju krajeva ne završava se život sa politikom i nakon ovih izbora treba živimo jedni s drugima. U istom tom gradu. A treba živimo u istom gradu, u istom ulazu, u istom dvorištu i što se mene tiče, siguran sam i čitave naše organizacije, sve ćemo učiniti da smanjimo i netrpeljivosti i podele i sve te stvari koje danas... Nažalost, karakterišu našu javnu scenu. Upravo sam to želela da pomenem kao neko ko je iz naroda i koja osluškuje upravo te potrebe i da li će biti više pravde za poštene, ozbiljne ljude koji su vredni. Pominjali ste malo pre plaćanje karata za autobus. I onda kažu, hala evo, ja plaćam redovno ceo život, ovaj ne plaća, nikad nije kazu dobio. Što sam ja sada budala? Evo, juče mi je... Dakle, prevodim narodski rečeno, a to je jedan samo primer. Tako, ali u skladu s tim, koliko ste u pravu, juče baš smo razgovarali s nekim mladim ljudima, Siniša Mali i ja, i Surčina, momak je došao i rekao nam... Čekaj, imali ste zajedničku jedno predstavljanje? Da, on je predstavljao upravo to ono što je urađeno u Beogradu i ekonomski što je urađeno. Šta je urađeno? Tako, ja sam bio tu pa smo malo razgovarali sa mladim ljudima. I baš jedan momak iz Surčine rekao sljedeću stvar. Hoće li se povećati komunalne kazne za izbacivanje otpada? Zašto, kaže, u Vojvodini su mnogo veće i onda dolaze kod nas u Beograd, tu istovaruju jer čak i kad ih uhvatite, plate kaznu koja je ne znam kakva, upravo to je o čemu govorim. Sad ja da kažem, bit će sigurno, to će vam svako reći. Sve ću uraditi. Sve ću uraditi. To je mnogo teško, sve ću uraditi. Stvarno se nikad ljudima nisam dodvoravao, jer nećete čuti nikad moja velika obećanja. I ovo sad što kažem, da ćemo pokušati da unapredimo javni prevoz, ali da će morati i da se plaća. Verite, savjetnici, evo slušao sam i nemoj to da kažeš, ma ne mogu ljude da lažu. Čekajte, je to znači da ako ja pozovem i ako pozovem komunalnu miliciju i kažem parkirano na zelenoj površini, da će se zaista stvoriti pauk servis koji će skloniti taj automobil i naplatiti mu kaznu? Da li će to odmah tako da funkcioniše, ne znam. Ali mi je cilj, ideja mi je da do toga dođemo i da dođemo do situacije da taj na mesto invalida ili na zelenoj površini ne pomišlja da parkira jer zna šta će ga snaći. Isto kao što sam rekao, ukoliko nam prođe promjena zakona za recimo te bezbedne zone koje želimo da vedemo u gradu, dilere droge i drogu, to je počast svetska i ne možemo da eliminišemo tek tako, protiv nje se bori čitavo čovečanstvo. Ali ako uvedemo kaznu u školskom dvorištu, u vrtiću, u parku, u delu gde deca naša provode najviše vremena, kažemo da je kazna petostruka za nasilje, za dilovanje droge i za bilo koju vrstu prekršaja, onda će on dobro da se razmisli. Da će tu da bude pa će morati neka Katarina da ga prijavi ili će onda se skloni odatle pa će ići nešto negde u neke druge krajeve grada da to radi, gde ako ništa drugo nemate dece u meri... Bez roditeljskog nadzora. E, tako vam isto i za to parking mesto. Jer najčešće su najglasniji oni koji bacaju kesu đubreta kroz prozor i njima je za sve kriv. Mnogo ću pažnje tome da posvetim. Evo, vidjet ćete, želim, možda to preambiciozno zvuči, želim najčistiji grad u Evropi. Mislim da mi to možemo. Mislim da treba da se vratimo nekim našim vrednostima koje su ovde postojale. 90. godine su nas strahovito rasturile. Mislim da Beograđani, kao što smo najgostoprimljiviji grad u Evropi, ja vam to tvrdim, je tako možemo da budemo i najčistiji i najbolje komunalno uređeniji. Mislim da može, to mora da krene od gradske uprave, to uvek kreće od vlasti, da mi pokažemo da smo spremni da napravimo velike iskorake, a onda da tražimo podršku ljudi. Pa ćemo tražiti podršku ljudi i da plate tu kartu koja košta 3.500 dinara mesečno i već ne znam koliko, da se vozite
mesec dana u čitavom javnom prevozu, zašto, koji će da bude daleko, daleko bolji nego što je danas. Zašto ljudi ne kupe tu kartu od 3000? Razgovarat ćemo i o tome. Mislim da postoje ljudi gde su im ostali neki relikti prošlosti iz jednog jako lošeg javnog prevoza. 90. godina, sećate se, i to je ostalo tu utemeljeno. Neću da plaćam gužve, nikad nema autobusa. Autobus u njima je vruće, i hladno. To je stvar, protest. Jeste, to je ostalo. Ali stvari se i tu menjaju. I još moramo da ih promenimo i da unapredimo. I moramo da budemo fair prema ljudima. Biću uvek fair prema ljudima. Jer nigde ne piše da ja moram nešto u životu budem. Sutra sam spreman da se povučem sa svih funkcija, da ne bude ništa u politici u kojoj ljudi ne budu imali potrebu. Zato mi kažu, evo, ali postoje bolji, postoje efikasniji, postoje ljudi koji su sposobni od tebe. Nemam nikakav s tim problem. Trudit ću se na najbolji mogući način da radim onako kako znam i umam. Ljudi će to prepoznati ili neće prepoznati. Ali evo time da završim. To sam govorio o Novom Beogradu. Ja i nakon ovih izbora, kogod da dobije priliku vodi Beograd, možda to neće biti mi. Ja neću mrzeti ni moje građane, ni moj grad. To je moj grad. Pa to su moje komšije. Sada budem ljut na njih zato što nisu meni dali poruku. Pa neću, pa pomagat ću koliko god budem. Hoćete davati svoje ideje? Ma naravno. Pa kako vam kažem, pa sve drugo nema smisla. Ali evo, poslije sebe su kandidati u ozbiljnim godinama koji sami kažu da ništa o funkcionisanju gradske vlasti ne znaju, da će se već naći neko koji će to umjesto njih raditi. Ne bih nikad sebi dozvolio da komentarišem bilo čije godine. Tu nema, mislim, želim sreću stvarno svim kandidatima, ogromno poštovanje svima i od mene. I dr. Mili Koristić, i Toma Fila, i Vlade Tajanković, i Vojislav Mihajlović. Prvo, to su ljudi koji meni mogu da budu očevi. Ja imam ogromno poštovanje prema njima, predstavljam prema njihovi godinu. Drugo, svi su bili vrstni u svojim profesijim strukama. Koliko iskustva i znanja imaju vođenog grada, ok, kažu, imaju timove, pomoći će im. Želim im zaista svu sreću, ni protiv koga neću reći jednu ružnu reč. Hvala, gospodine Šepiću.